I veliki pozdrav svima, moje ime je Kovatska i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da igramo Need for Speed i konačno sam rešila sve probleme koje se tiču OBS-a i iskreno se nadam da će ovog puta sve funkcionisati kako treba. Ja sam bila snimila jednu misiju još dodatno, međutim, ovo je moja garaža inače. Međutim, i ona je seckala, to je bila noćna misija sa Dexom i nisam mogla uopšte da to sredim, tako da nisam objavila uopšte tu misiju, ali eto, rešit ćemo, to jest, ja se nadam da će ovaj video biti rešen i da vidite šta sam sve radila u međuvremenu. Znači, odlučila sam da misije, one glavne misije igram zajedno sa vama i da to bude u videu, a da misije sa strane igram zasebno i kao što vidite, zaradila sam 130.000 dolara i moj auto ima ovu kao 169 ocenu, a ja mogu njega tu još da sređujem, da mu dodajem, da mu menjam bumper, da mu kupujem neke zezancije i tako dalje. Međutim, ja to još ništa nisam pretrano dirala. Kao što vidite, promenila sam mu felne i sredila sam mu, ne znam kako da ga pomerim uopšte, da možete bolje da vidite moj auto. Sredila sam, ajde da izađemo iz garaže, idemo, mislim da nam je noćna misija jedna ostala. Pa ćemo tu misiju sada da odigramo i stavila sam tablice, milice. Evo vidite ovo od gore. Znači, haubu sam mu stavila neku boju i tako dalje. Tako da sam baš onako... Želala sam da bude jednostavan i simpatičan. Evo ovako, ostala nam je noćna misija, mislim samo da vidim gde je. Ne, ovo je... Znači, ja sam sa Dexom rešila, bila je noćna misija sa ovom bre ženskom. Zaboravila sam kako se zove. Ooo, samo da ja to pronađem, gdje je to na mapi? Bila je ovdje negdje. Nije moguće da sam i to uradila. Okej, ako sam i to snimala, onda sam uradila dve misije i totalno se zeznula. Imamo onda dnevnu misiju. Čekaj da se prebacim na dan. Idemo na dan. Idemo na mapu, ovako. Mislim da je bila dole negdje ta misija. Znači, vidite ove plave kao, to su vam dnevne misije. Rozikaste su noćne. Lukas nas je istimao za ovu misiju da idemo, tako da ćemo ići sada do tamo. Samo da vidimo gdje je. My buddy Wayne wants to see you. Tako da idemo da vidimo Wayne-a i idemo da odradimo tu misiju. Inače, na putu imate svugde ove kao radare i treba da prođete određenom brzinom. Znači, get 225, znači kad budem išla niz brdo moram to da pokupim. Znači, morate da prođete određenom brzinom tuda i dobijate onda određene dolare na svoj akaunt. Kada završimo ovu trku, otići ćemo u... Opa! Otići ćemo da pogledamo koje sve automobile možemo da kupimo i vi mi u komentarima pišite predloge, ja ću vam reći koje se meni sviđaju, vi mi pišite predloge koje bih automobile od tih mogla da uzmem. Tako da ćemo eto zajedno jedan auto sređivati. A vidjet ćete kasnije kad završimo ovu trku o kom autu je reč, to jest o kojim automobilima koji će biti na izbor, bukvalno ne znam šta pričam. Inače, kao što vidite, imate znači onaj deo gradski uz plažu, a mapa je toliko velika, ok, da možete da se skucate opušteno. Sorry, ne, ovo nije ta trka. Ovo nije ta trka, ne, tamo ona trka. Ali moram da idemo ovuda. Lukas me je zapitao me za Anu. Doduše ja, aha, ovo mogu da probim, okej. Pitao me za Anu, ja kao družila sam se s njom, bla bla bla. Ajde da vidimo šta, kakva će ovdje biti trka. Let it slide. Okej, recommended je 120, ja imam 169. Toko sam radila te side misije, to ono, verujem da ću pobediti opušteno, ali ajde vidimo. Ali dobar ovaj autić, pogledajte kako je ušaran, lepo. Izlakao uskršnje jaje. Hey, Lucas is friend, right? Okej, evo, Lucas is friend. Got people talking, figure there's a good reason. I hear racing's not your thing. Never has been. I'm into how well you can handle the car, not how fast. Jump in the passenger seat, let me show you what I mean. Okej, mislim da će on sada da nas... Aha. Okej, znači mislim sada, evo ja ne vozim. Mislim da hoće da me nauči da driftujem. Dobro. Slam on the gas and steer, then use the gas to power through.
Ok, mislim da će ovo biti misija neka vezana za driftovanje, zato što me on malte ne uči kako da driftujem. Inače, mislila sam da će ja svoj auto verovatno u nekom momentu toliko unakaziti da će izgledati ovako šareno kao ovaj. Da li će mi dati ovaj auto da vozim? Oooo! Dobro, ajde da probamo da vidimo, ne znam ovaj auto, možda ću sada da se zeznem. Oooo! That's it, malo sutra, ok, učimo da driftamo, nije mi išlo baš najbolje ovaj prvi, zato što drugačiji je auto od mog. A ne, ne znam mapu. Izvinjavam se, udarila sam u ovo. Treba mi 5 driftova da uradim. Znači, sad ćemo ovdje da uradimo jedan. Opa! Ovo nije loše, mislim, malo sam, bože moj, mora malo. Okej, još jedan drift nam treba, ali ja ne mogu sa ovim autom, ja sam navikla sada na svoj autić. Ajde da uradimo ovdje da ga zadriftam. Uhu! Maintain drifts. Oh, ovo će biti naporno, ovo će biti teško. Ajde da probavamo da održimo drift. Da li ću moći da održim svoj driftić? Oh, uhu, uspjela sam, 1,5 sekunde je bio kao zadatak, ali ja sam uspjela više. Vrh, još jedan. Znači još 3 mi je ostalo. Wow, cool. Opa, tamo kad mislim da ću da udarim negdje, doduše njegova auto sam skroz izudarala. Eto, cool. Šta? Ok, 1000. Ok. Sad je onaj fazon klasični Need for Speed fazon. Opa, izvinjavam se. Sad je onaj klasični Need for Speed fazon gdje vi skupljate poene. Tako da sad ćemo da vidimo da li će uspjeti. Previše sam se zaletela, mislim. Ne! Bravo! Oh, malo sutra ću uraditi to ponovo. Think you can do it again? Nope. Ok, kao otpadaju moji poveni vremenom. Ok, idemo još 2 nam trebaju. Ne, samo da ne pipnem. Da ne pipnem i još jedan. Uhu! Dobro mi ide. How about go around this track for real now? Ajde. Vrm. Ajde, ok, zapamtili smo šta si htio da kažeš. Sad ja vozim. Čekaj, ja sam na desnoj strani volan. Vrm. 3, 2, 1. Ajde da vidimo. Sad imamo i publiku, ako ne... Jel možeš da ubiješ publiku možda? Mislim... Pitam samo. Target 20.000 mi treba. Okej. Ne! Opa. Za 2 kruga moram 20.000. Ovo je bilo jako loše. Ne. Ovako. Ajde da vidimo. Cool! 8.000. A nisam ni prvi krug završila. Ovo je ekstra. Znači, ide mi dobro za sad. S obzirom da je novi auto, trebalo mi je prvom krugu malo da se naučim. Opa! Mislim da sam već stigla do tog cilja. Da, definitivno. Inače, kada udarite, kada započnete... Htjela sam da vam pokažem primjer, ovdje sam se zeznula. Kada udarite, a sad ću da prvo samo da što pre da završim. Kada uradite drift, sad ću vam pokažem, kada uradite drift i kada pipnete ogradu, ne uračunaju vam se ti poeni. I onda, na primjer, skupite
5000 i u fazonu ste, wow, dobar drift, i pipnete ogradu i onda vam se canceluju tih 5000 poena. Ali ovdje se, ali dobro je, ovdje se brzo učitavaju ti poeni, tako da mi se to sviđa u odnosu na Need for Speed 2015 koji mi je bio jako, jako težak. Ali ovaj mi se baš sviđa. Evo sad ću probam da, ne, i dalje sam. 34000! Pa ovo je fenomenalno. 34000 sam nakupila, malte ne, idem okolo i vozikam se. Znači, ništa specijalno. Ajde idemo, vrram, drift. Try for longer, svejedno sam pobedila čoveče. Eto ga, iha! Za malo u publiku. Oho, znači očekivao si da budem dobar u driftu, dobro u driftu, ali zabrinula si se. Dobila sam drift tires, okej, a kada budem išla da driftam, imam sada nove gume, ali bilo bi fora da sam probala zapravo sa svojim autom da driftam. Ne znam da li bih uopšte mogla da driftam, čekaj da probam. Čekaj samo da probam, ovako. O, ne bih, u stvari mogla bih zapravo dobro da driftam. E, cool, ajde da idemo ovako. Idemo u dealership, a samo da vidim gdje mi se nalazi, da li imamo ovdje negdje dealership, čekaj ovako, events, activities, locations, treba mi lokacija ovako, samo da mi isključi sve. Treba mi dealership, e, oni su ovdje, fast travel, mogu brzo da putujem, super. Na C vam je, na nekim lokacijama možete brzo da putujete, e sad da vam pokažem automobile koje sam ja za sad otključala i koje sam razmišljala da uzmem, enter, da uđemo, ovako. Ovo je šta je, ovo me nije nešto pretrano zanima, Dodge Charger, Nissan Silvia, ništa posebno, ovaj mi je bio interesantan, znači Nissan 370Z, ovo je Honda Civic, bila mi interesantna, ali kao što vidite imate ovdje, imate s leve strane, kao power, high speed, acceleration, nitro i tako dalje, imate customization rating, kod Honda je jako nizak i kod Nissana, a kod ovog možete imati jako veliki broj customizacija, odnosno da ga uradite kako god želite. Ja sam bila fazonu da li da ih uzmem ili ne, i rekao, neka, pitat ću vas u video šta vi mislite o tome, pa ćemo zajedno da odlučimo. Ovako, Mazda, ono, ja volim autiće što imaju ovako farove, znači to mi je fenomenalno, ali nisam sigurna da li bih ga uzela. Mercedes, ne, nije mi se nešto svidao. BMW, cool, znači fenomenalno što imamo BMW. Audi S5 mi se sviđa, ali i on ima jako malu moć kustomizacije. Ovdje imamo Infiniti koji izgleda vrhunski, imamo Lotus, imamo Land Rover. Bila sam poznala, Land Rover je fenomenalan, ali mislim da ne bi baš bio toliko fenomenalan za trke. Vjerojatno zato što je visok, malo će da ima neke, on je više za offroad. E, ovo sam htjela da uzmem. Znači, evo vi mi pišete, opet i on nema neku veliku moć kustomizacije, ali je fenomenalan. Imamo još neke automobile tu, Dodge Challenger koji je... fenomenalan, mislim da ću sačekati možda čak da odem ovaj 10. nivo, da sakupim da dođem do 10. nivoa, pa da, pošto sam sad 8. nivo, treba da odem u garažu, da sačuvam progres i da mi prebacim na 9. nivo, pa ću, znači, ono, imat ću manje do 10. nivoa, znači manje mi treba, ali ovo je fenomenalan. To je jedan od automobila, ovaj ne, nisam razmišljala o njemu, ovaj isto ne. Samo da nađem gdje je autić koji sam razmišljala o njemu, ali mislim da mi treba baš dugo da dođem do tog nivoa, znači da, ovo je već 14. nivo, što verovatno neće doći do tog nivoa. E, mislim, više, ovo bi cijele sigurno vozio. Ovo je tek na level 14, ja sam tek level 8. Ovo mislim da bi mi bio jedan od automobila, ali evo vi mi pišete da li da sačekam da dođem do level 10 i da uzmem Dodge Challengera, ili da uzmem BMW Z4, ili da uzmem neki od ovih automobila. Znači pišite mi da li da sačekam da dođem do Dodge Challenger, ili da uzmem neki od ovih automobila. Eto, to je ono što sam htjela da vam pokažem i da pričam o tome i tako dalje. Idemo u garažu. Uglavnom koristim fast travel ove, gdje god mogu. Evo, kao što vidite, došla sam do 9. nivoa, sada imam 132.000. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja ću i dalje raditi ove side misije da bih došla do
long jumps, ok, ovo su neki tutoriali, svaki put kad uđete u garažu imate neke tutoriale. Ja ću se truditi da dođem do level 10, to će verovatno biti već u sljedećem videu, tako da mi pišite šta da uradimo u sljedećem videu, da li da uzimamo Challengera ili da uzimamo BMW-a ili nekih drugih automobila. Tako da hvala vam mnogo na gledanju i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.